A u Višem javnom tužilaštvu u Beogradu danas su saslušani osumnjičeni Igor M. i Uroš M. zbog sumnje da su zajedno sa 16-godišnjom devojkom prenosili i držali više od 18 kg marihuane, prenosi Insider. Igor M. se na saslušanju branio ćutanjem, odnosno iskoristio je svoje zakonsko pravo da ne iznosi odbranu, dok je Uroš M. priznao izvršenje krivičnog dela, ali nije hteo da iznosi odbranu, niti da odgovara na pitanja, navodi se u saopštenju tog tužilaštva. Nakon saslušanja, tužilaštvo je predložilo sudiji za prethodni postupak Višeg suda u Beogradu da osumnjičenima odredi pritvor da ne bi u kratkom vremenskom periodu ponovili krivično delo. Prema maloletnoj osumnjičenoj postupak je razdvojen i vodi se pred odeljenjem za maloletnike. Osumnjičenima se na teret stavlja krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga.